veče i dobrodošli na posljednje veče 9. Mikrofafa. Na početku prvog od dva večerašnja takmičarska bloka pozvao bih autore filmova u ovom bloku koji su prisutni da dođe ovdje da se pridruži i da kažu reč dve o svojim filmovima. Prvo što bih volila da kažem je da ovo nije vrsta filmova koju obično radim. Do sad sam pravio dokumentarce o prirodi. Nadam se da ću u budućnosti praviti nešto drugačije. Šta mogu da kažem o ovom filmu je da je bilo prilično zabavno praviti ga i da on jasno predstavlja vezu između mene i mog brata. To bi bilo to, hvala. Kaži mi samo, je ti bilo teško raditi sa članovima porodice kao glumcima, jeste slušali? Tu i tamo. Hvala. Sada ćemo da pređemo na deo dodele nagrada i posle toga ćemo da se družimo svi u kafiću. A sad ćemo da pređemo na posebne pohvale. Zamolila bih Marka Backovića koji je bio u žiriju da izađe. Ćao Backo. I zajedno s njim su bili Senka Domanović i Mina Stanikić koji će nas takođe obraćati putem videa. Šta da vam kažem, ljudi su se ulenjali otkad može video da se komunicira. Ali evo, Marko je došao. Evo, pre svega, dobroveče, hvala što ste došli. Ovako, Mina, Senka i ja smo imali težak posao da među, koliko mi se čini, 80-ak filmova, tako? 78. Pristigli ih odaberemo 3, te Marijina želja bila da imamo 3 glavne nagrade, međutim kad smo pogledali filmove shvatili smo da je to malo i onda smo hteli da praktično podelimo koliko je to moguće. U nekim sekcijama nismo imali odgovarajući broj kvalitetnih filmova, tako da pored ovih glavnih nagrada u domaćoj i stranoj konkurenciji imamo i neke posebne pohvale žirija za određene filmove. To je, sad ovo je zanimljivo, mislim imamo 2 mangupa koji nemaju ni 15 godina, ajde po slobodnoj proceni nekako čak i manje, koji su se uvotili za teoriju velikih brojeva i poslali ne znam koliko, 7 ili 8 filmova, nadajući se da će nešto da uleti na festival i uletelo je. To su filmovi 2D zamka, kako nacrtati brata i Kuvanje sa čudovištem. To su braća Bačkonja, Petar i Lazar. A za šta oni dobiju posebnu pohvalu? Naravno za porodično filmsko stvaralaštvo. Ajde ovako, pošto vidim da su zbunjeni, da ih ne zbunjujem još više. Koliko mesečno vi snimate filmova? Pa sad pretpostavljam da zavisi od vremena i obaveza, ali verujem da se svi trudimo da napravimo što je moguće više, jako je zabavno praviti. Dobro, super, mislim, zabavni su filmovi. Dobro, a ko vam je radio Kuvanje sa čudovištem, ovo sa plastelinima? To sam napravio tako što, mislim, od malena sam pravio tako te figure od plastelina i onda sam se setio da mogu da napravim neki film o tome. Vi ste sjajni čovječe. Jel spremate sad nešto? Pa ako možete nam otkriti, malo sam. Trenutno ne, ali verujem da će se brzo nešto pojaviti. I ja verujem. Aplauz za Nemcu. Idem dalje, sad sam se kao u hodu, ja ću da vodim. Pa ajde sam nam. Idemo, ja mislim da je to poslednja... Poslednja posebna pohvala, da se pređe glavne nagrade. A sada gledamo te pobedničke filmove. Jedino što nećemo ponoviti Lopovu koji ste gledali pre pola sata. Da, to je bilo u posljednjem bloku, pa nećemo gledati ponovo. Mislim, stvarno dosta. Jesu se slikali?
Bravo!